Pozdrav svima ljudi, danas igramo agar.io i ta će igrica i biti danas. Jej! Zato je internet jako spor. Jej! Sporiji od sporega. Jej! Najsporiji bi bil brži. Jej! Na 123 i idemo dalje. Uge, banana, ha! Idemo jesti banane, ćemo banane i Barcelonu, i Barcelonu, i banane, i banane, i banane. I banane, i banane, i banane, ajde, ajde, ajde. Jedna banana je moja. I okej. Malo prije sam ga pojel. Barcelona. Još jedna Barcelona. I idemo, ima još koga možda? Opet banana. Bojim se da ne budu dosta. Ako se razdvojimo da pojedemo bananu. Idemo još skupljati tih malih. Veći od mene. Ajde, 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 ajde. Koliko ih je? Ne, bude ih pojel, bude ih pojel, bude ih pojel. Mora neko tam ići to pojesti. Ajde, ajde, ajde. Ok, sad me ima previše. Ne! Jesam najbolji. Nema boljeg od mene. Kad kažem. Barcelona. I tak skupljamo, skupljamo i skupljamo dok ne skupimo. Op. Ti više ne budeš letio okolo. Muslim terorist. Bože, koja imena daju. Ne, ode mi Barcelona. Ne, tak mu treba. Osim ako sad ja ne nastradam. A to bi moglo biti veoma moguće. Ne.
Terorist, terorist. Haha! Ne! Kasnim. Kasnim. Ok, ovo je zadnji puta. Wow. Ne imam sreće.